čoveka. Samo da se družim s tobom, da se zajebam, da se svađam, jer su ovi više dosadni, bre. Seljaku sedi dole. Ti si žirafa i ćuti sedi Jel dole. imamo 20.000 evra? Nemoj čovječ. Alo, jel imamo Jel 20.000 vidite evra? koliko su oni slabi, oni mene prate fizički, pa mogu i ja s njima fizički, ali ja se sa njima igram psihički, bre. Psihički, bre, vidite da vam nije dobro, A možete da pustimo? Pa ćuti, gotite se. Da, ljudi, nemojte me Hello, jebati. bit će ti Uče, interesantno. Luka, jel imamo 20.000 evra? Napećemo. Jel imamo? Mali, a što ću tu uradim za 20.000 evra? Šta? Nisi svestan. Šrafciger, pinceta, makaze. Dobra, ne zezaj, bre, pusti, bre, budalu, mate. Srećem u Maldivski vetar. A mali je stvarno rođen za pljuvanje, majke. Idemo izolacija! Ja se idem uzmem u pljuvanje u facu, majke. And everybody move it, jump like this. Everybody, and welcome to Friendly Show.